E da, numera nedostaje, još je otišla u fade out, ali mi smo tu i naravno nećemo vam nedostajati niti mi, niti naše teme. Prvenstveno, dobar dan i stvarno je mnogo lep i sunčan dan. Ja sam Ivonija Fali-Velović i evo šta smo mi danas izabrali kao teme o kojima razgovaramo u naredna dva sata. Kancelarija američke firme u Beogradu organizovala prebacivanje oko 750 IT stručnjaka iz Rusije. U planu novi dolasci. Sankcije Zapada Moskvi otvaraju put Srbiji da postane lider u regionu u IT oblasti. Da li matematika mora da bude bauk? Mnogo je predrasuda vezanih za taj predmet. Jedna od njih je da znanje matematike poboljšava razmišljanje. Pričamo o toj i drugim zamkama kraljice nauka. Jedan od najpopularnijih hrvatskih bendova nove generacije u Beogradu 21. maja, koncert grupe Silente u Domu omladine. U goste nam dolaze i dobitnici Virtus nagrade za filantropiju i doprinos smanjenju siromaštva. Sanja Dejanović i Miloš Pešić. Uveliko se priča da je Srbija postala top destinacija za ruske IT stručnjake. Brojke za sada ne idu u prilog tim tvrdnjama. Ko je došao iz Rusije, u kom broju, koliko će njih da ostane, šta možemo da očekujemo u narednom periodu? O tome pričamo danas. Priča se, priča da Rusi dolaze. Koliko istine ima u tome? Na ulicama prestonice primećeno je da ima više mladih bračnih parova sa decom koji izgovaraju spasiba ili dobri den. Da li su tu bili i ranije? Ili je sad naša pažnja usmerena na informacije o Rusiji i Ukrajini? Pa to primećujemo. Prema nezvaničnim informacijama, letovi na relaciji Moskva-Beograd su krcati. I srpskih IT firmi stižu ocene da je Srbija dobra destinacija za prebacivanje poslova koji su ruski IT stručnjaci radili za zapadne kompanije. Od kada su uvedene sankcije i onemogućen pristup softverima i plaćanje firme, traga se za mogućnostima da se kompletni poslovi prebace na novu lokaciju. I sistemi, i ljudi, i njihove porodice. Srbija svakako može da bude ta destinacija. Od početka rata u Ukrajini i uvođenja sankcija Zapada počele su operacije prebacivanje posla koje su ruski IT stručnjaci radili za američke i evropske kompanije. Informacije koje mi imamo iz IT sektora su da postoje veliki broj stručnjaka koji su iz Moskve došli u Srbiju i da se veći broj kompanija još raspituje kakve su mogućnosti da kod nas presele svoju delatnost. Međutim, postoje i oni koji su već ušli u tu operaciju i preselili više stotina programera iz Rusije. Jedan od njih je naš današnji gost, Mihajlo Poštić, direktor IT firme Luxoft Srbija, koja je ćerka firme, američke IT firme DXC Technology, koja ima 170.000 zaposlenih u više od 70 država i stoje na usluzi više od 6.000 klijenata. Sa nama je Marko Vučetić iz Hello World, najveća baza IT poslova i informacija o poslodavcima u Srbiji, i dr. Miloš Jovanović, predsjednik OpenLinka grupe, zapravo koja poslovno sarađuje sa firmama iz Rusije. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste tu. Naravno, pozivamo i naše gledaoce da nam se javite i da čujemo šta očekujete, da li očekujete veći dolazak broja ruskih državljana u Srbiju. Pre nego što počnemo razgovor o ovoj temi, da čujemo šta kažu brojke. Sa nama je na video vezi direktor Agencije za privredne registre Milan Lučić, kome želimo dobar dan. Tu ste, dobro, čujemo se, vidimo se, sve u redu? Čujemo se, da. E, dobro, dobrodošli, hvala vam zato što su nam vrlo značajni ovi podaci koje ćemo dobiti od vas da bismo krenuli u emisiju ovog popodneva. Koliko je, gospodine Lučiću, ruskih firmi otvoreno u Srbiji od početka rata u Ukrajini, odnosno od 24. februara, a koliko ukrajinskih? Pre svega, hvala vam na pozivu. Mislim, drago mi je što ovo slušam uopšte, jer ja sam po obrazovanju matematičar, odnosno smer računarstvo i informatika sa našeg matematičkog fakulteta, tako da volim kada god se priča o informatici. Što se tiče osnovanih firmi, novo osnovanih firmi od 24. februara, čiji su osnivači iz Ruske federacije, mi brojimo da je od tada osnovano 493 privredna subjekta, čiji su osnivači iz Ruske federacije. Paralelno s njim, u istom periodu, ako pričamo o sukobu, osnovano je samo 9 privrednih subjekata čiji su osnivači iz Ukrajine.
Kakva je struktura ruskih firmi? Koje delatnosti su u pitanju? To je veoma, da tako kažem, daje odgovor na vaše inicijalnu konstataciju sa početka emisije. Dominantno su preduzetnici u pitanju. Dakle, od 493 privredna subjekta, 146 je privrednih društava i 400 ostatak, dakle, skoro dve trećine su preduzetnici. Dominantna šifra delatnosti za koju su se novoosnovani privredni subjekti odlučivali jeste računarsko programiranje. Preko dve trećine od tih 493 privredna subjekta izabralo je računarsko programiranje kao osnovnu šifru delatnosti. Druga na toj rang listi, da tako kažem, po frekvenciji pojavljivanja jesu konsultantske aktivnosti povezane sa poslovanjem i ostalim upravljanjem. Zatim ponovo jedan IT deo, to su konsultantske aktivnosti povezane sa informacijalnim tehnologijama i tek na četvrtom mjestu jeste nespecijalizowana trgovina na velikom. Da li imate zapravo podatke o državljanima Rusije koji su pristigli i koje su tu zapravo koji su kupili ovde firme, na koji način su postali vlasnici? Dakle, pored ovih novoosnovanih firmi od 24. februara, mi smo u 24 aktivna privredna društva, da kažem naša privredna društva, registrovali promene vlasnika udela. I registrovali da je 37 državljana ili pravnih lica sa teritorije Ruske federacije je ušao u vlasništvo ta 24 aktivna privredna društva. Što se tiče šifri delatnosti za koje su tih 24 privredna društva registrovana, tu ne vidimo neko pravilo, ima raznih šifri delatnosti, ali to ne znači ništa, zato što obaveza privrednog subjekta prilikom osnivanja da navede dominantnu šifru delatnosti, ali privredni subjekt može da obavlja i sve druge delatnosti u toku svog poslovanja. Gospodine Lučići, u kojim gradovima su otvorene nove firme i ruske i ukrajinske? Dakle, najviše novoosnovanih firmi je osnovano u Beogradu, značajno manji broj u Novom Sadu i tek poneka u Subotici, Somboru, Loznici i Nišu. Ono što moram da vas pitam, zapravo pravni okvir kako izgleda i koje zakonske uslove Rusi, Ukrajinci ili stranci, hajde da kažemo, moraju da ispune da bi mogli da otvore firmu u Srbiji? Dakle, osnivanje firme u Srbiji bilo za naša fizička lica i naša pravna lica, kao i za strana je potpuno identično. Dakle, vrlo jednostavno se ta procedura sprovodi, mi proceduru sprovodimo u roku od 5 dana i zainteresovano lice može osnovati firmu tako brzo. Jedina razlika jeste za strana fizička lica da moraju da dostave odgovarajući identifikacioni dokument iz matične zemlje, dakle bilo pasoš, bilo ličnu kartu iz matične zemlje, a ukoliko osnivač pravno lice iz, na primjer, Ruske federacije, ukoliko osnivač privrednog subjekta u Republici Srbiji, potrebno je dostavi overen original izvod iz matičnog registra. I to je jedina razlika, sve ostalo je potpuno identično kao i za domaća fizička i pravna lica. I nakon samog osnivanja, poslovanje tog privrednog subjekta, čiji su osnivači strani državljani ili strana pravna lica, je potpuno identično poslovanju bilo kog našeg domaćeg pravnog subjekta. Veliko hvala, gospodine Lučiću. Evo, ostanite onda sa nama do kraja emisije, s obzirom da ćemo se, kad kažete, voli matematiku, jedna od tema će danas biti i matematika, ali ne u ovom prvom satu. Najlepše hvala na ovim egzaktnim podacima i brojkama. Gospodine Poštiću, evo, čuli smo ove podatke. Da li su ove brojke velike ili ne, ili su nekako tek u jednoj vrsti zanosa? Pa to ćemo videti, tek vreme će pokazati, jel... 400 i nešto novih pravnih lica možda znači mnogo, a i ne mora da znači. Zavisi koliko će tu ljudi biti zaposleni, koliko će raditi, koliko će dugo ostati, šta će da rade, za koje klijente i tako, ima tu mnogo. Da. Ono što hoću da vas pitam, vaša firma u Americi je zapravo zapošljavala ruske državljane, koliko shvatam, pardon, u Rusiji, sa američkim predstavništvom i uglavnom se fokusirala na IT stručnjake ili... Tako je. Znači, firma je do trenutka izbijanja ovog rata između Rusije i Ukrajine imala 4000 zaposlenih u Rusiji, od kojih je otprilike pola radilo za inostrane klijente, znači van Ruske federacije, a jedna polovina je radila za
domaće klijente, odnosno velike ruske. I to su, da kažemo, najsavremeniji IT softverski projekti vezani najviše za automobilsku industriju i za bankarsku industriju i još po neke druge sektore. Međutim, sa izbijanjem rata... Da biste brzo reagovali, odmah ste zapravo krenuli sa preseljenjem. Pa praktično smo vi doveli prve ljude 6. marta, a kada je beš sukob je 24. Da, 6. marta smo mi imali prvi čarter Air Srbije pun ruskih, ajde kažemo, softverskih inženjera koji su stigli u Srbiju. Brza reakcija, da. I koliko ste do sada uspeli zapravo ljudi da prevezete i dovedete kod nas? Možda samo da kažem šta je razlog, da bi gledalci vaši razumeli. Znači, ovi kolege, softverski inženjeri koji su radili za inostrane firme, oni su izgubili, uvođenjem sankcija, izgubili su pristupe i nisu mogli više da rade za inostrane klijente, a postojala je i želja klijenata i naša, naravno, biznis potreba da se ti projekti nastave. Zato je, ajde kažemo, kompanija kao neki logičan izbor izabrala Srbiju zbog dobrih veza i zbog dobrih veza sa Rusijom, sa ruskim narodom, naravno, jako su toplo dočekani. I generalno mi sa jučerašnjim danom imamo 476 ljudi, znači inženjera zaposlenih prebačenih u Srbiju, relociranih, sa njihovim porodicama ukupna cifra je 750. 750 sa njihovim porodicama. Pričat ćemo i o strukturi i to na koji način oni dolaze, da li sami potpuno ili to što kažete sa porodicama. Ali šta se dešava sada sa saobraćajem, avio saobraćajem i čarterima s obzirom... Pa tu smo imali baš dosta poteškoća. To je lepo krenulo. To je lepo krenulo i zahvaljujući vladi Republike Srbije dobili smo, ajde kažemo, veliku podršku. Naravno, ovo je u interesu države iz razno raznih razloga, možemo da pričamo i o tome. Da, dobili smo podršku i od Air Srbije i te neke čarter letove smo rezervisali. Do sada smo imali 5 čarter letova. Nažalost, ima problema. Ima problema sa preletima preko Evropske unije, tako da je taj sad čarterski saobraćaj malo usporen, pa više idu u redovnim linijama. Naravno, i ove redovne linije što smo imali sa Moskvom su redukovane, opet zbog pritisaka, pa najviše se ide sada preko Istanbula i Dubaja, mada je ova čarter opcija bila najbolja, ali vidjet ćemo kako će to dalje funkcionisati. Da, prosto kada se pravila ta odluka, ok, postalo je interesovanje samih klijenata za nastavak projekata, sve jasno i vaše firme, ali kada se donosila ta odluka, stiče se utisak da je ona doneta brzo, da li je doneta rado i da li im je Beograd kao destinacija bila ok? Pa već su bili neki planovi za širenje firme. Znači, firma postoji u Beogradu, majka firma DXC Technology, još od 2002. godine, sa nekim, ajde kažemo, pristojnim operacijama ovde i već je bio plan da se širi, pogotovo u banking sektoru, sa ovim je, sad kažem, krizom i ratom je dramatično ubrzan proces. Znači, bio je neki plan juli, avgust, da krenemo sa nekim operacijama i rekrutmentom isto lokalnih ljudi. Sada je to sve ubrzano. Evo, mi imamo i negde preko 400 otvorenih pozicija i za lokalne IT inženjere, tako da će i to biti neka kombinacija ruskih resursa i domaćih resursa. Imamo velike planove za rast, znači do kraja godine 1000 zaposlenih, sledećeg godine još negde 1000. Otvoreni su konkursi i u Rusiji, znači za zapošljavanje novih ljudi koji će biti prebačeni u Srbiji i u Srbiji. Pričat ćemo još, sve nas zanimljivo, prosto ta vest kada je krenula, onda su svi krenuli da je tumače na svoj način, pa ajde sada da objasnimo zaista putem ljudi koji su u direktnoj komunikaciji svakodnevnoj. Miloše, vaša kompanija poznaje rusko tržište, to moramo da zaključujemo, i šta vi sad očekujete kad je reč o IT sektoru? Pa kada je reč o IT sektoru, apsolutno bih se složio određenim segmentima sa kolegom da prosto je to jedna dinamična industrija i promene se izuzetno brzo dešavaju. Ono što mi možemo da očekujemo u Srbiji jeste da će se taj trend nastaviti, i to je sigurno, jer kako sada stvari stoje i kako informacije dobijamo, ja lično nisam uveren da će ovaj konflikt između dva bratska naroda brzo da se završi. Tako da te tendencije će sigurno da se nastave, a ono što je važno da pojasnimo gledalcima šta je suština svega ovoga. Znači, kada je počelo ovo sa Ukrajinom, jednostavno zapadne zemlje su uvele sankcije Ruskoj federaciji i isekle praktično devizni sistem. Jednostavno, vi tamo više ne možete tako jednostavno da platite devizne naloge, da SWIFT ne funkcioniše. Imali su problem sa Apple Payom, Mastercardom, sa svim ovim sistemima koje su razvijene na zapadu kad govorimo o plaćanju. I ono što je sada problem, vi ste imali tamo ljude koji su radili za zapadno tržište, za firme iz Nemačke, Velike Britanije, Sjedinjenih država i tako dalje. I oni jednostavno sad ne mogu to više da rade na taj način. I oni su prosto
evo što je kolega iz Agencije za privredne registre rekao, masovno su došli ovdje preduzetnici koji već imaju neke projekte na kojima rade. I njima se Srbija učinila kao dobar hub, odakle sve jednostavno funkcioniše kao i ranije i mogu da nastave svoje operacije. I vrlo brzo su i oni lično odreagovali. Znači, ljudi su da bi sačuvali svoj biznis, preselili su u Srbiju. Ja sam jučer razgovarao sa ljudima iz Beograda na vodi, ono što je interesantan moment jeste da ljudi dolaze ovdje, kupuju nekretnine, bukvalno ceo svoj život prebacuju i nastave da funkcionišu. Pretpostavljam da, s obzirom da ste sa njima u skoro svakodnevnoj komunikaciji, da Beograd, odnosno Srbija, nisu jedine destinacije koje oni biraju i koliki je to broj, gde još oni odlaze, kuda? Pazite, Srbija je jedina zemlja... Odnosno na situaciju, pa zato vas pitam, da. Tako je, Srbija je jedina zemlja koja nije uvela sankcije Ruskoj federaciji kada govorimo o Evropi. Ono što ja vidim, kao jedan trend, vratio sam se sa Expoa iz Dubaja, bio sam na završnoj ceremoniji i tako dalje, ja vidim da se tendencije između, to jest odnos između Ujedinjenih Arapskih Emirata i Rusije razvio jednom konstruktivnom dinamikom. Tako da mislim da dobar deo ljudi u Rusiji vidi i Ujedinjene Arapske Emirate kao jedan hub odakle mogu da sarađuju. To je ipak jedno razvijeno tržište, tako da ako govorimo o Evropi, ja bih se tu fokusirao na Srbiju, vidjet ćemo kako se stvari razvijaju u budućnosti. Vidjeli ste da su sve zemlje u Evropi, u regionu praktično osudile ovo što se dešava. Mi nismo, trenutno smo hub ovdje, vidim još i Ujedinjene Arapske Emirate na Bliskom istoku. Da, ali nevjerovatna je dinamika i ovo što je gospodin Poštić rekao, naravno ne znajući koliko će ovo da potraje, te smo u prvom mjesecu rata, odnosno sukoba, imali 50.000, od 50 do 70.000 ljudi koji su otišli iz Rusije, iz IT sektora baš, znači o tome pričamo, a od marta podaci kažu 100.000 i onda tu sad vidimo ovu dinamiku koju ste malo čas vi govorili. Vrlo je teško govoriti o brojkama. Evo, država ima određene statistike, ali mi tu moramo da razumijemo da ima dosta ruskog stanovništva i Ukrajini, da je to područje koje je zahvaćeno ratom. Treba znati da je Ukrajina bila najveće tržište u smislu outsourcinga, gdje su masovno zapadne kompanije praktično koristile te ljude za svoje operacije. Tako da ti procesi su otvoreni. Nisam siguran da će brzo stvari da se vrate u normalu i da će ikada da se vrate na onaj odnos kako smo imali ranije. Tako da treba biti oprezan i mislim da je ključna stvar i da vlada i svi organi koji to regulišu jednostavno to osmatraju i da donose odluke koje su najbolje u našem interesu. E, sad, vi ste dali meni dobar šlagvort. Upravo sam htjela da vas pitam, s obzirom da ovih dana stižu informacije da je Putin upravo dao nekih par popularnih mjera kada govorimo baš o IT industriji, odnosno da bi ih zadržao u svojoj zemlji, odnosno da bi spriječio njihov odlazak. Da, važno je reći, znači, kad govorimo o kompletno IT industriji, da li je zapad, da li je istok, to je deficitarna industrija. Kao što je kolega rekao, znači, vama u svakoj velikoj firmi treba po 200 ljudi koje možete istog momenta zaposliti, sistem obrazovanja to ne može da isprati. Ono što se u Rusiji dešava, ja sam bio na Istočnom ekonomskom forumu u Vladivostoku, u Sankt Peterburgu također, gdje vi najbolje možete vidjeti šta se dešava i kako ide razvoj industrije. Ono što je tamo aktualno jeste da država na sve načine pokušava da redukuje poreze, da učini različite olakšice, da napravi jednostavno ambijent koji će biti izuzetno povoljan za razvoj industrije. Kada govorimo o Moskvi, ja sam o tome nedavno govorio, Moskva je jedan od tehnološki najrazvijenijih gradova na svijetu. Oni su još uzeli kao Nižni Novograd, kao jedan od centara IT industrije u Rusiji. Mislim da sve zemlje koje žele da razvijaju tehnološki okvir, tehnološki svijest, to je posebno značajno u kontekstu četvrte industrijske revolucije i svega onog čemu prisustvujemo, moraju da razmišljaju kako da privuku najbolje ljude i da potpuno liberalizuju i da stvore uslove koji će biti fleksibilni i jednostavni za funkcionisanje. U to verujem, naravno, ali evo sad imamo ovu situaciju koju imamo. Marko, evo ti nam dolaziš sa našeg tržišta i evo ono što hoću da te pitam, šta se u ovom trenutku, šta vi osjećate? Čuli smo brojke, čuli smo iskustvo, ali šta vi osjećate na IT tržištu kada su prostori Srbije u pitanju? Da, to je nekako najčešće pitanje koje mi se postavlja u posljednjih par meseci, odnosno mjesec dana. Ali imali više ljudi u firmi. Ono što je činjenica jeste da ta zajednica, IT zajednica raste iz dana u dan, iz meseca u mesec, iz godinu u godinu. Mi beležimo stalno rast broja oglasa na našem sajtu. Recimo sa 2020. na 2021. mi smo imali čak 60% oglasa više. Mi očekujemo taj rast i sljedeće godine, pa i one tamo. Ono što je činjenica i to moram da kažem, jeste da mi trenutno ne osjećamo neki uticaj rata na konkretno broj oglasa ovog trenutka, ali što ne znači da u narednih par meseci to neće da se osjeti. Ono što je činjenica ovdje jeste da smo se mi bazirali na neku priču oko Rusije, ali moramo obavezno obratiti pažnju i na Ukrajinu. Ukrajina je svakako jedan od jačih
IT centara u ovom delu Evrope i generalno tu treba napomenuti da oni imaju izvoz tih ICT usluga u vrednosti od čak 6,9 milijardi dolara, što je stvarno jedna ogromna brojka. Da, da li očekuješ da će i oni u jednom trenutku krenuti put Srbije? Ne, to je sigurno i već se dešava, ja već imam neke nezvanične podatke, informacije da oni dolaze kod nas. Možda ne u broju u kom dolaze. Mnogo manjem broju, zato što dobija se informacija da zapravo nekako Hrvatska je mesto kuda oni odlaze, jer tamo mnogo mogu... Mi imamo 4000 zaposlenih i u Ukrajini, tako da je migracija najveća je ka Poljskoj. Imali ste situaciju da jedna firma iz Novog Sada zbog čitave situacije i stava Srbije prebacila svoje poslovanje u Hrvatsku zato što Srbija nije želela da uvede sankcije. Tako da ja mislim da kada govorimo o Ukrajini, oni nekako bliže naginju ka Hrvatskoj, ka Poljskoj i ka zemljama bivšeg Sovjetskog saveza u tom istočnom. I to baš iz ovog razloga što Srbija nije uvela sankcije Rusije i oni nekako biraju neke naše bliske zemlje tu. Da, gospodine Poštiću, vi ste pomenuli Ukrajinu i u tom kontaktu ste i sa njima. Šta se tu dešava? Kako izgleda sad taj njihov odlazak kada je ova industrija u pitanju? Što se tiče naše firme, znači Luxofta, najveći deo zaposlenih je otišao u Poljsku. Naravno, tamo postoji restrikcije već od 18 do 60 godina muškarci ne mogu ni da napuste, tako da tu se isto firma, znači snalazi se, traže se alternativne lokacije van ovih većih gradova i do sada, koliko znam, je negde otprilike broj sličan ovom, koliko je ljudi došlo, otprilike 500-tinak zaposlenih je prešlo iz Ukrajine u Poljsku. Ovi drugi su još i dalje zaposleni i rade iz Ukrajine. Postoje neke alternativne lokacije, ali uglavnom posao funkcioniše. Da, stiče se utisak, a vi me ispravite ukoliko grešim, da su njima nekako primamljivije destinacije poput Hrvatske i nekih drugih evropskih destinacija zbog dobijanja radnih dozvola i te dinamike. Pa to je sad posebna tematika oko radnih dozvola. U suštini, ajde kažem, Ukrajince prihvataju svugde, a Ruse prihvatamo od Evrope samo mi. Znači, ja od Rusa, ja mogu da vam kažem naše iskustva, pored ovih nešto manje od 500 ljudi koji su došli ovde. Imamo Maleziju i Tursku kao odredišta, ali tu je broj otprilike u obe zemlje na nivou 50 do 80. Tako da smo mi mnogo više, mnogo smo atraktivniji za ove kolege ruske inženjere nego... E, sad me to zanima, ono što sam rekla da ću vas pitati, a to je, rekli ste, i porodice. A sada, kada govorimo o uzrastu, godištu, da li dolaze ljudi sami ili ipak postoje neki uslovi da bi oni voleli da ovde obavljaju taj svoj posao, iako je nomadski, ali da su im i članovi porodice prisutni? Pa, rekao sam, znači, sa porodicama je negde blizu 750 ljudi ovde. Znači, eto, koliki je u odnosu na 500, pa 750, 250 imamo zavisnih, što mi kažemo, članova, odnosno, ali nisu to samo supružnici ili deca. Dosta kolega je povelo i roditelje. Ima i istopolnih zajednica koje sad u Rusiji opet ni kod nas nisu još pravno regulisane. Imamo i takvi slučaje, pa je tu posebna komplikacija oko boravišnih dozvola, ali opet vlada izlazi u susret. Imamo, naravno, imamo i kućnih ljubimaca i tako, ajde kažemo, to je onako vrlo živopisno, ali mislim, ljudi se snalaze, iznajmljuju stanove, kompanija im pruža veliki support tu, imamo i čudnih situacija gde imamo, kaže, a vi ste Rusi, za vas nije 400 evra, nego je 600 evra stan mesečno, imamo i takvih stvari, tako da... A zašto bi kod nas bio problem, kako govorimo, istopolnim zajednicama? Pa generalno zakon ne priznaje u vezi dobijanja dozvola, ali smo dobili neke izuzetke, exceptione, što mi IT-evci kažemo, tako da ćemo da će se i to nekako rešiti. Rešiti. Znači, veliki je broj i svi mogući slučajevi su zastupljeni. Najrazličitih, da. Kakvu im podršku vi zapravo pružate, da li im obezbeđujete sve informacije koje su im neophodne za dozvole, za funkcionisanje širom grada i šta vas najčešće pitaju? Znači, pružamo im potpunu podršku smeštaja dve nedelje, inostrane kreditne kartice, pošto oni sa svojima, kao što kolega rekao, ne mogu da plaćaju. Znači, sve platu što su radili u rubljama i na lokalnom tekućem računu, oni ovde ne mogu da koriste niti bilo gde van Rusije. Tako da pružamo im to, ajde kažemo, tu kratkoročnu cash podršku, ovaj prevoz je uključen, sva podrška oko boravišnih i radnih dozvola, znači i logistička i dokumentaciona i ova finansijska, pošto te takse nisu baš jeftine,
ni u Srbiji. Znači, sve to pokriva firma. Da. Postoji također jedna aplikacija na kojoj postoje sve te informacije, je li tako? Postoji više. Ima Telegram kanal, naravno, i postoji još ove druge interne komunikacije, ali nekako oni najviše ovo... A recite mi, kakvo vam je iskustvo, baš konkretno, evo sada kada govorimo već o novcu, koliko su banke u Srbiji otvorene za otvaranje računa kada su ruski državljani u pitanju? Banke su, za sada mi nemamo negativne iskustva, potpuno su otvorene, postoje određene provere banaka da neko nije na listi sankcija, baš, ajde kažemo, pojedinačno. Dakle, naše informacije kažu da samo Turska i Austrijska su raspoložena, a da ostale banke odbijaju kao neku vrstu rizika. Nije. Recimo, Poštanska štedionica je najotvorenija. Oko nje može... Škole su isto otvorene, vrtići. Ajde kažemo, imamo prijeme u škole bez boravišnih dozvola, pošto ta procedura traje podršku, ajde kažemo, srpski nastavnici. Ima, jako je dobra podrška i, ajde kažemo, pojedinaca. Ali imamo, eto, i negativne te koji hoće da zarade na krizi. Da, ovo 300-500 i to, da, kako se već odavde percipira ta imućnost Rusa, jel? Ali, evo, Marko, kada govorimo zaista malo o prošlosti, da li je bilo Rusa koji su bili zainteresovani upravo da deluju odavde sa ovih prostora da ovde žive i pre krize? E pa ovako, mislim, uvek ima, to su ti neki bratski odnosi koji stvarno stvaraju te dobre relacije između Srbije i Rusije generalno. Tako da je bilo IT stručnjaka koje je odavde radilo i radilo za neke naše firme. Međutim, mnogo je veći broj tih Rusa koji su sarađivali sa srpskim IT kompanijama, ali su delovali iz svoje Rusije. Tako da, ono, ako govorimo o nekim konkretnim podacima, ne možemo baš direktno da kažemo. Još uvek se nisu oni na taj, da. Da, ali da je bilo Rusa na našem tržištu, bilo ih je. Ono što ja iz cele ove priče mogu da zaključim je da će doći do povećanja, odnosno, to da, ali ovde bih ja spomenuo to povećanje cene rada. Mislim da će u jednom trenutku, ako se već to ne dešava, da dođi do skoka cene rada, što je svakako jako bitno za napomenuti, i ono što bih ja naglasio ovde jeste, svi govore nekako o finansijskim aspektima, a ja bih ovde spomenuo i taj aspekt razmene znanja. Mislim da ćemo mi iz ove krize da izvučemo i mnogo znanja i mnogo će naših programera da rade uz te Ruse, kojima je IT industrija svakako jedna od razvijenih industrija, i mi moramo iz toga da izvučemo tako neke konkretne stvari koje su dobre ponose. Najbolje. Gospodine Pošteću, evo to sad kao, Rusi traže nešto veće plate sad od kad su došli ovde u odnosu na naše tržište ili u odnosu na ono što su imali tamo, ili kako to funkcioniš? Pa generalno kompanija to određuje i, ajde kažemo, žale se da je takozvani troškovi života da su čak i skuplji kod nas nego u Rusiji, ali to onako još mi to proveravamo. To baš nam nije... Ako se gleda Moskva ili Sankt Petersburg, to je nekako uslovno rečeno, možda je to, ajde kažemo, percepcija zaposlenih, jer su oni svi smešteni u startu u lepim hotelima, u centru, ali i u centru je naravno najskuplje. Što se tiče plata, tu se konverzija radi jedan na jedan, tako da ne bi trebalo da ima problema, znači, sa platama, pošto mi i dalje verujemo da ovde su troškovi života niži. S druge strane, ljudi napuštaju u Rusiji, porodice, napuštaju stanove, neki su pod kreditima za stan tamo, tako da sad se tu pojavljaju, na primjer, i dupli trošak, jer oni ovde mora da iznajme, a tamo moraju da nastave da plaćaju. Da, opet supružnici, da li su zaposleni, nisu, da li su u IT sektoru, nisu, da li mogu da nastave da rade. I, mislim, kompleksno je to. Hiljadu pitanja, da, tokom čitavog dana, koje sigurno dobijete od svojih zaposlenih koji su stigli u vašu zemlju. Šta interesuje mlade IT stručnjike koji bi možda u svojoj režiji hteli da se presele u Beograd? To naša Danica sazna iz prve ruke. Danice, gde si i sa kim razgovaraš? Ivon, ja danas razgovaram sa nekim koji je u Srbiji živeo već, odnosno već i živi 10 godina, i on je državljanin Rusije, ali u protekla 2 meseca njegov život se znatno izmenio s obzirom na to da je u konstantnoj komunikaciji sa velikim brojem Rusa koji sada u ovom trenutku pokušavaju da dođu u Beograd. Mi danas razgovaramo sa Pavelom. Pavele, dobar dan. Dobar dan. Pre svega, pomenuli ste mi jednu Telegram grupu na kojoj veliki broj Rusa konstantno od vas traži informacije. Kakve informacije traže? Da, zato što koristimo najviše Telegram, je li to kao ruska neka, da kažem, neki kanal,
jer ovaj sada Facebook je malo problematično koristiti u Rusiji. Sad se pojavili te neke novi kanale, kao na primjer taj Telegram. Pa mislim, eto, imamo oko 5000 i to samo se otvaraju neke novi kanale kao za različite pitanja. Kao. Šta konkretno traži? Pa mislim, najviše ljudi traže, na primjer, kako da dođu u Srbiju, na primjer, da li ima posla u Srbiji, šta može da se radi, na primjer, kako da se iznajme stan, kako da se iznajme kuća, koji su cene, koji su plati, kako može da se otvori biznes, te neke poreske stvari, kako se plaća te. Sad imamo veliki, da kažem, taj neki potrebu za računame, jer kao nerezident je malo problematično otvoriti račun u banki, pa ljudi traže koja je banka, daje neke povoljne uslovi za nerezidente i tako dalje. Mislim, takvih pitanja stvarno ima baš dosta. Svaki dan po 700 pitanja samo za nekoliko sati dobiješ. Vi ste inače freelancer i radite u IT industriji, a kog profila ljudi iz Rusije dolaze sada u Srbiju? Da li su to isto IT stručnjaci, da li su to ljudi sa porodicama? Mislim, mogu da kažem, ljudi koji ja, na primjer, suočam, mislim, na ulici ili tako nešto, kad pitam ko šta, jeste to uglavnom ljudi koji, na primjer, radi za neke strane firme, strane organizacije, na primjer, ne znam, koji je na stranstvu i sad, na primjer, nima problem da ostane u Rusiji, možda, jer problem sa plaćanjem i tako dalje, pa onda nima možda bilo bi lakše, pogotovo oni koji radi dalinski, da dođu tu u Srbiju, pa ovdje otvori nešto, neku agenciju, ne znam, neku firmu i da ostane tu i da radi ovdje. Mislim, jeste u IT, ima dosta ljudi koje dolaze ovdje. U posljednjih dva mjeseca, da li primećujete vi da je to ta zainteresovanost dosta veća i koliko je veća nego ranije? I također ono što sam željela da vas pitam jeste koliko ljudi, odnosno šta ljudi koji su već ovdje, Rusi, u Srbiji, šta od vas najviše traže kao neko koji je ovdje već 10 godina? Pa mislim, ajde, koje je bilo prvo pitanje? Prvo pitanje je bilo vezano za to da li, šta tačno oni vas pitaju, ajde da tako koncipiramo, ljudi koji su već ovde. Ok, realno stvari se promijenile za ovih 10 godina koliko sam ja ovde. Ja, na primjer, izlazim nekim etapove tako dalje i vidim stvarno ima baš dosta Rusa mislim, ranije 1, 2, 3, to su uglavnom neke lokalne ili neki turisti, to sada su to ljudi koje, da kažem, dolazi iz Rusije i gledaju da ostane ovdje na duže. A drugo pitanje, mislim, šta najviše traže od meni, mislim, to uglavnom neke najobične stvari svakodnevne, mislim, nekretnine, da se nađe neki smještaj na kratko. Pomenuli ste mi da traže gdje mogu da kupe dobar hleb, kafu. E, to isto ima, da, znači, hranu, rusku traže gdje ima oni heringi, neki tako dalje, neke stvari. Helda, da, na srpskom Helda i tako neke stvari, da, koje Ruse obožavaju, na primjer, ne možeš tu svake radnje da nađeš. I to se razmijenio stalno, inače za tu hranu to stalno isto. Hvala vam mnogo na izvojenom vremenu, Pavel, a mi nastavljamo sa našim uključenjem, zato što smo trenutno u jednom, hvala vam, u jednom prosječnom stanu koji potražuju Rusi. Dakle, sa nama je agentkinja za nekretnine, Slobodanka Momčilović, pa dobar dan. Ja kažem prosječnom stanu za ruske državljane, ali ovo nije prosječan stan za srpske državljane. Tako je, potpuno ste u pravu, znači ovo je prosječno za ruske državljane koji dolaze u posljednjih dva mjeseca. Šta oni tačno traže? Oni traže jedan komfor, udobnost, da nadomeste malo svoj bol za naglim preselenjem zbog potrebe ovako kako nam je sada u svetu. Da li oni traže luksuz ili nešto malo manje od toga? Pa oni prvenstveno traže udobnost. Čim imamo udobnost, onda je to povezano i sa malo većim standardom, odnosno luksuzom. Izvolite. Kakvi su to uglavnom stanovi? Evo sad ćemo sesti u ovu dnevnu sobu, ali evo i mislim da je slika sad trenutno na spavaćoj. O kakvim se stanovima veličini radi? Pa radi se prosečno, znači minimalno da bude 50 kvadrata, pa 100-150 kvadrata, zavisnosti da li nam dolaze porodično ili dolaze prvo jedan od članova domaćinstva. Pa onda shodno tome, ako dođe jedan, to su stanovi od 50 kvadrata koji moraju biti adekvatni njihovim potrebama, znači spavaća soba, dnevni boravak, ali oni ujedno i te stanove koriste i kao svoj neki radni prostor.
Šta vam kažu, koliko žele da se zadrže i koje delove grada traže? Da li je to uglavnom samo Beograd ili... Pa znate kako, oni se vežu za svoje sunarodnike. Ako je neko već došao tu pa ga poznaju ili tako, onda gledaju da to bude taj deo grada. Uglavnom traže centar, traže Novi Beograd, traže Banovo Brdo. To im je nešto što im je adekvatno da mogu da se kreću i da mogu da obavljaju sve funkcije. I koliko su spremni da plate? Različito, ali to je u odnosu na naše zakupce i duplo više. Znači, jedan stan koji se inače izdaje za 300-400 evra, jeste, sada može da se izda za mnogo više. Jeste, zato što njihov standard je takav i oni dođu i poslovno ovde, znači, i traže utočište. To je sada stvar što idu u rentu, šta će biti posle, vidjet ćemo. Kako se sve to odražava, eto, na uopšte tržište nekretnina kod nas u Beogradu? Pa za sada imamo rentiranje. Imamo povećan broj rentiranja vezano za njih. To su rente na 3 meseca, 6 meseci, na godinu dana. Sklapaju se takvi ugovori, prijavljuju se. Naravno, svaki zakupodavac prijavi svog zakupca da se zna da je došao i gde mu je prebivalište. I za kraj, koliko imate kao agenti više posla u poslednjih 2 meseca? Pa imamo. Znači, potražnja je dosta povećana. Tu moramo biti vispreni, znati ruski i engleski, to je jezik kojim se oni služe, tako da uspevamo da opslužimo. I da li dižete cene svojih usluga zbog Rusa trenutno? Ne, ne. Što se tiče mojih kolega i mene, koliko znam, niko nije podigao usluge procentualno, mi radimo na određene procente, imamo ugovore o posredovanju za zakupe i tu stoji definisano naša obaveza i mi nismo menjali naše vrednosti rada. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Ivon, kao što smo čuli, svakako jeste došlo do promena na tržištu nekretnina, naročito za iznajmljivanje u poslednja 2 meseca. Ivon. Hvala, pozdrav i za tebe, Danice. Hvala ti na ovoj priči i za tvoje sagovornike. Kako ovo izgleda u realnosti, gospodine Poštić? Pa u realnosti imamo puno iskustva sad već šta se dešava. Različitih. Da, možda je bitno reći da ne dolaze svi, ajde da kažemo, Rusi u Beograd, ima velikog interesovanja za Novi Sad. Za ima banje, na, takođe. Ima egzotike, da, i u banjama. Imamo već nekoliko kolega koji su u Vrnjačkoj banji, u Soko banji, koji su tamo našli, jer, mislim, ovaj sadašnji IT-evski posao se može raditi i naša kompanija podržava taj virtual first, znači može se raditi i od kuće, čak i to i poželjno, tako da imamo... Onako, nama to malo komplikuje posao zbog sticanja boravišnih i radnih dozvola kada su tako dislocirani previše, ali ih podržavamo u tome. Naravno, iskustava ima raznih, ovo je bio samo jedan primer, ima iskustava da stanodavci kad čuju da su ruski državljani dižu cene u odnosu na cene za koje bi izdali lokalnim kupcima, ima problema da možda zbog poreza ili sličnih stvari neće da izdaju one takozvane da asistiraju kod belih kartona koji su opet preduslov za boravišne dozvole, tako imamo raznih slučajeva, ali dobro, da. Vi ste tu pa poznajete i mentalitet i pravila i pravo. Ajde da kažemo, gro ljudi je ok, ali ima uvek, ajde, 10-20% koji hoće da zarade. Taj grid, ta pohlepa je sve prisutna svuda, ne samo na ovim prostorima. Da li kada pogledamo situaciju i nekako malo dozvolimo sebi da pogledamo i budućnost, bi mogli da zaključimo da Srbija zajedno sa kolegama iz Rusije može da postane lider kada govorimo o IT industriji? Pa ja mislim da je to vrlo, ajde da kažemo da je ovo... Mislim da čitav region, naravno, nesreći, na regiju. Naravno, oko rata i tako dalje, da je to neki pozitivna šansa za Srbiju, jer dolaskom tolikog broja IT stručnjaka, evo, ovi naši su stvarno sofisticirani, na primjer, ovaj prvi nivo premium proizvođača automobila, mi sve pokrivamo, znači razvoj ovog autonomous driving, vožnje ove autonomne, programiranje svih ovih savremenih kokpita, to sve radi naša kompanija za taj, ajde kažemo, Tier 1, znači premium svetske proizvođače. Tako da, ajde kažem, lepo bi bilo i imamo otvorene pozicije, mi konkretno da se pridruže i srpski, ajde kažemo, developeri, inženjeri, kompaniji gde mogu mnogo da nauče i da napreduju, to je naravno sa stanovišta države, to se tretira kao izvoz usluga, pošto su nama sve to strani klijenti, tako da povećava se izvoz, povećava se naravno porezi doprinosi za zarade u Srbiji.
se uvećavaju, povećava se potrošnja, evo, neke grane industrija se razvijaju, tako da, ajde da kažemo, ja mislim da je opet u celoj nesreći ovo jako pozitivan razvoj. Pa to smo rekli, da, ne, dok nekom ne svrhne, nekom ne svane, ali, Miloše, kako vi vidite ovu situaciju i negde takođe iz tog kontakta i mogućnosti i dinamičnosti kojom će Rusi stizati ovde i ovog iskustva koje je Marko pričao i razmene, a opet i jakih firmi koje bi došle ovde? Znate kako, ja se ne slažem s činjenicom da mi zajedno možemo postanemo lider u IT industriji. Pa to kažem. Ja se apsolutno s tim ne slažem. Dosta sam vremena proveo na zapadu, znam kako stvari u Silicijumskoj dolini funkcionišu u Americi, u Velikoj Britaniji i tako dalje. Znači, ovo jeste jedna šansa, ali da li ćemo mi iskoristiti tu šansu da stvari postavimo na način kako i nama odgovore, šta je u našem interesu, to zavisi izuzetno od nas. Ja mislim da ovdje treba onako biti hladne glave, gledati šta su ekonomski interesi, šta su racionalni interesi i treba se truditi da se očuva ekonomija naše zemlje. S druge strane, ako govorimo o IT industriji, izuzetno je složena tematika, zato što sve zemlje sveta se trude da najbolje ljude privuku i oni rade, dozvoljavaju najveće olakšice koje mogu za kvalifikovani kadar. Vi u Europskoj uniji, ono što je povezano sa Ukrajinom, imate plavu kartu gde jednostavno se proglasi da je neko zanimanje deficitarno, vi bez bilo kakve papirologije ulazite u Europsku uniju. To recimo Hrvatska koristi, to Ukrajinci sada koriste da dođu u Europsku uniju. Ono što je u ovom čitavom konfliktu značajno reći jeste će Evropa dobiti jednu visoko kvalifikovanu radnu snagu, zato što ljudi koji odlaze iz Ukrajine odlaze prirodno u Evropu, u Poljsku, u zemlje koje, u Nemačku, gde je potrebno radna snaga. Znači, mi treba da analitički posmatramo sve ovo i da vidimo šta su naši interesi, da pratimo sve što se dešava i da se trudimo da zaštitimo ekonomski sistem naše zemlje. Marko, kako ti nas vidiš, da li ova situacija nas može pozicionirati kao lidera u regionu? E, vidite ovako, ja tu imam jedan zanimljivi podatak koji kaže da Srbija već sada ima veliki broj IT stručnjaka u odnosu na broj stanovnika koje imamo. Što se tiče informacijono komunikacijskih tehnologija, mi tu imamo negde oko 90.000 stručnjaka, što je stvarno jedan veliki broj. Pomenuli smo Ukrajinu, Ukrajina ima čak 290.000 stručnjaka, što to je sjajno. Mi ćemo sad uvozom radne snage, aj po znacima navoda uvoza, radne snage imati još veći broj stručnjaka. Neki projektovani rast do 2025. godine kaže da će u Srbiji biti 150.000 IT stručnjaka. Svakako jedan bitan podatak i mislim da polako idemo ka tome da postajemo lideri u ovom delu regiona. Neka je dovoljno za početak. Region. Imamo još vremena, htio bih samo da kažem jednu stvar. Mi tu imamo veliku diskrepancu između onoga što tržište traži i ono što naši univerziteti i obrazovni sistem izbacuje. Znači, vi imate potrebu, evo, kolega je rekao da im potreba 200, 300, 400 ljudi, a vi te ljude ne možete objektivno da iškolujete, jer sve firme velike koje rade na ozbiljnim projektima za zapadno, istočno, nije važno koje tržište, imaju potrebu da zaposle senior inženjere i ljude koji imaju veliko iskustvo. A vama sa univerziteta izlaze ljudi koji su tek završili studije, vi nemate dovoljno razvijen mehanizam da te ljude automatski ubacite u privredu i da ih napravite jednostavno za toliko kratak vremenski period da mogu da rade na kompleksnim projektima. Mislim da je to ono na čemu moramo da radimo. Eto, vi imate, ali šta već može da se... Već u treće godine fakulteta, ali mi to da, već imate. Da radimo, ali šta može da se dogodi, evo, ukoliko bi Srbija bila pritisnuta ili morala ili donela takvu odluku da uvede sankcije Rusiji? Pa to sad mi ne možemo da odavde predvidimo kako će se to odraziti, znači na sam dolazak ruskih državljana u Srbiju i proceduru, to je, ajde kažemo, ključni deo, i proceduru obezbeđenja njihovih boravišnih, odnosno radnih dozvola. Ako je taj deo izuzet iz sankcija nekih potencijalnih koje bi se možda mogle dogoditi, onda ova cela, ajde, zovimo je operacija ili projekat, ne bi bila ugrožena. Ako bi to bile neke totalne sankcije, pa da je zabranjen, da kažemo, dolazak ruskih državljana u Srbiju, ja iskreno to ne očekujem, ali živimo u nekom vremenu. Pitam. Da, sve je neizvesno. Kako vi vidite ovu situaciju? Kada otvorite procese koji su otvoreni, a mi moramo da kažemo i da smo živjeli dve godine u pandemiji i tako dalje, kada otvorite sve ove geopolitičke procese, ne može to lako da se zaustavi. Mi sad prisustujemo jednom, da kažemo, živimo u jednom vremenu gde vi ne možete da znate šta će se desiti sutra, kamoli za 2 ili 3 meseca. Tako da ja mislim da sve snage treba da budu usmerene na to da dobro analiziramo stvari i da tu gledamo isključivo svo
svoj interes, ono što će nas sačuvati. Jer pogledajte gdje živimo, pogledajte ko je mogao pre 3 godine ili 4 da misli da će se desiti pandemija koja se desila, a kamoli Ukrajine. Znači, ljudi koji su u bezbednosti su analizirali te stvari, ali kada spustite to na nivo ekonomije, na nivo prosječnog građana, ja mislim da ljudi nisu bili svjesni da ovakvi lomovi, ovakvi geopolitički potresi mogu da se desi. Upravo tako, i evo, Marko, da čujem tebe za kraj, prosto kako vidiš ovu situaciju, ne znamo, neizvesno je ono, iz dana u dan zaista se situacija menja i donose se odluke na geopolitičkom planu. Izgleda nekako IT zajednica, IT tržište najbolje i najlakše podnosi tu neizvesnost. A evo šta se desilo sa pandemijom koronavirusa, svi su odjednom nešto krenuli da premeštaju svoju radnu snagu, da ih nešto postavljaju skroz drugačije, a u IT sektoru je to nekako brže i prilagodljivije. Eto, rad od kuće koji je donela korona, to je u IT-u dostupno već 5-10 godina, tako da mislim da i ovaj rat u Ukrajini se najmanje odražava negativno na IT industriju. Mislim da je to zaključak cijela. A potencijalne sankcije kada bi bile, kada konkretno govorimo o ovo relacija Rusiji? Ja sam nekako pristalica, hajde analiziramo da vidimo šta može da se desi, ali i da sačekamo da se to desi i da onda delimo. Pa onda da reagujemo, dobro. Mislim da budemo to spremni. Najbolji pristup. Mislim da je jako značajno reći da je tehnologija danas u globalnom svetu postavljena u jedno centralno mjesto menjajući kompletna društva i da je zbog toga situacija sa informacijom, tehnologijama, sa marketingom, sa kreativnom industrijom toliko ostvaruje benefite za ljude koji se time bave. Tako da mislim da tehnologija danas menja svet i da zbog toga mi uživamo benefite kojim se bavimo ovim stvarima. Da vidimo što kažu naši gledaoci i šta misle. Njih 79% očekuje da će u Srbiju doći značajan broj ruskih IT stručnjaka, a 21% misli da ipak neće. Pa hajde da čujemo samo Blago da prokomentarišete. Nekako mislim da je to to. Zapravo većinski ljudi misle, ne znam koliko će ovo trajati, ali da će ovom dinamikom i dalje nastaviti Rusi da dolaze. Ja sam siguran da će nastaviti ako ne bude nekih sankcija i tako, zato što američke firme zatvaraju, naša firma zatvara, znači, svoju kancelariju, odnosno svoju firmu u Rusiji, a naravno i druge američke firme zbog sankcija zatvaraju, tako da ti ljudi, i pretpostavljam da će neki deo tih ljudi otići negde, a Srbija je jedna od poželjnijih destinacija, tako da ja verujem da će se to nastaviti. Ne, procesi će sigurno biti nastavljeni, kom obimu, to ćemo još da vidimo, mi treba da iskoristimo svoje šanse, ovdje je prisutan i američki, i ruski, i kineski kapital, mi treba da izvučemo najbolje što možemo iz svega toga. Darko? Ja bih samo kratko, toliko i možeš. Ja samo iz cijele ove priče želim da zadržim te IT stručnjake u Srbiji, da i oni budu ovdje. Da, i da naučite. Bravo. Hvala veliko što ste ovog popodneva bili sa nama i što ste nam otkrili sve ovo što se dešava kada je ovaj deo stvarnosti u pitanju. Kako matematika postaje bauk i da li je baš tačno da bolje razmišljamo, da smo bolji logičari ako znamo matematiku? Koje greške prave roditelji kada hoće da pomognu mališanima da nauče i zavole matematiku? Ostanite sa nama da to saznate. Mi se ne bojimo, učimo da brojimo. A da li posle brojanja nastupa strah? Kada krenu razlomci, jednačine, sinusi, tangente, vektori, da li onda matematika postaje starica fosfornih očiju sa zmijama umjesto kose koja kroz gvozdene zube bljuje brojeve, baš kao u Nušićevoj priči? Ili se pak ova prirodna nauka može svesti na zakone, baš kao u autobiografiji poznatog satiričara? Kvadrat od hipotenuze, to zna svako dete, ravan je kvadratima od obe katete. Ono što zna i prepoznaje većina istraživača jeste da se strah od matematike uglavnom prenosi sa roditelja na decu. Ako se uzmu rezultati jednog istraživanja sprovedenog u Sjedinjenim Državama, koje pokazuje da 93% odraslih ljudi kaže da im matematika stvara neku vrstu nervoze, postavlja se pitanje kako onda da vaspitavamo decu koja će biti hrabra da se uhvate u koštac sa matematikom. Pre svega, matematika nije problem, već način da se problemi reše. Ona razvija naše analitičko razmišljanje, ubrzava naš um, stvara praktičnost. Pa kako onda da joj pristupimo da korist bude na našoj, ali i strani naše dece?
Ja odrasla, pa ne umem sa brojevima. Više volim muziku, knjige, film, pozorište. Da li se neko rađa za kraljicu nauke? Da li je nekome lakše da logično razmišlja i da mu ide lakše sa matematikom? Da li i mi, kojima baš i ne ide, možemo da je savladamo i zavolimo? Da to saznamo, pomoći će mi današnje gošće, profesorka matematike Aleksandra Strugar iz Savremene osnovne škole, dr. Željko Buturović-Bradarić, psiholog, saradnica Instituta društvenih nauka i Milena Marić, profesor matematike u 9. gimnaziji Mihajlo Petrović Alas. I naši dragi gledalci, evo, naravno, vas pozivamo, ali sad ovim put direktno da se uključite i da nam kažete koliko je matematika važna za vaš život. Dobar dan i hvala vam što ste ovo popodne odlučili da provedete na K1 i da pričamo na ovu temu tog večitog bauka. Znanje matematike zapravo tera da u problemu pristupite sistematski i da ne priskačete i da ne preskačete korake u njegovom rešavanju. Ima li to smisla? I evo, neki od vas su završili po 2 fakulteta, i elektrotehniku i psihologiju i statistiku na univerzitetu u Carnegie Mellonu u Pittsburghu, i tako da je dobro da poznajete nekako i to psihologiju, a i opet i brojeve sa druge strane. Čemu nas uči matematika i zašto je to toliki bauk? Pa, zašto je bauk? Uglavnom zato što deca imaju neke propuste u prethodnom gradivu, i pošto je matematika jako tako kumulativna, onda je mnogo teže, gradivo se gomila, ide se brže i brže, i onda tako se stvara neka verzija. Sad, s druge strane, treba negdje i priznati da matematika nije za svakog. Evo. Bravo. Znači, a šta to znači? Evo, šta vama fali, sami ste rekli, niste neki matematičar, pa vidim, uspješni ste, zadovoljni. Znači, ne treba nešto ni na silu sada to toliko forsirati, pa i preuveličavati korist od matematike. Jer ta matematika koja je nama korisna u svakodnevnom životu, da izmerimo sobu, da kupimo krevet, da odemo, da vratimo kusur u prodavnici, to je jedna jako prizemna nivo matematike, i svi ćemo to uglavnom i savladati. E sad, ova neka matematika u školskom programu, ona je napravljena tako da u stvari decu priprema za neke mnogo, mnogo dublje nivoje matematike, i tako su svi naši predmeti manje više koncipirani. Kad učite biologiju, to je jako detaljno, pa ako se vi jednog dana odlučite vaše dete da ide, na primjer, na medicinu, onda će mu to dobro doći. A onaj koji se ne odluči, onda za njega to je, možda možemo na neki način reći, bilo i gubljenje vremena, ali on je ipak stekao neku perspektivu, video je šta je to, pa na kraju i shvatio da to nije za njega. Znači, eto, ja bih tako odustala malo od tog preuveličavanja. Jako je isto važno biti, na primjer, dobro se izražavati, lepo pisati, znati da staviš svoje reči na papir i tako. Znači, ima puno još mnogo korisnih stvari, pa da malo i ne pravimo od toga neki toliki fetiš i takvu kraljicu svega. A šta kažu profesorke matematike? Zavisi kako im predstavite. Znači, ja lično volim da se igram. Ja njima pričam da kada sam ja odrastala, nisu postojali računari, nisu postojali telefoni. Ja sam se igrala tako što sam rešavala zadatke matematike. Oni prvo pomisle, Bože, ali onda ja kažem, ali to je to. Postavite sebi izazov. I vi gledate kako ćete da priđete tome i kako ćete da rešite taj problem. To je isto kao što prelazite nivoe u vašim igricama. Znači, hajde da pogledamo matematiku na drugi način. Da to nije bauk, nego da je to meni neki izazov koji ja treba da rešim. I onda je to potpuno drugačije. I zvuči tako lagano. Pa jeste. I onda se igra. Ko pravi bauk od matematike? Pa, ja bih rekla da to kreće od porodice. Ja sam potpuno saglasna sa ovim što je naša sagovornica prvo rekla, a to je da ne treba praviti od matematike famu, ne treba svi da znaju matematiku, ima potrebe za tim, apsolutno.
svako će naučiti onoliko koliko mu treba. Dakle, ja kao neko ko svakodnevno ulazi u učionicu i ko predaje matematiku, možda bi sad trebalo da kažem da je to najbitnija stvar na svetu, ali ne, nije. To kažem i svojim učenicima i onda me oni pogledaju onako razogračenih očiju i kažu, a šta ova žena priča? Ali zaista mislim to. Jako je bitno da nema strah. Dakle, da prilikom učenja nema straha i da se čujemo. Da. Da oni veruju meni, da znaju da ću osjetiti šta je to što oni ne znaju, da sam tu da ih podržim, da im budem veter u leđa. I, dakle, ja radim u 9. gimnaziji, meni dolaze božanstveno deca. To su divno deca sa kojima je milina raditi. Međutim, dođu i oni koji nisu najsjajniji, ali uspemo da nađemo zajednički jezik, da popunimo te neke rupe. Dakle, prosto, samo da se oslobodimo straha, da oni nemaju strah od mene i da je učionica mesto gde sme da se pogreši. Ja mislim da je to jako značajno. E sad, kad je Aleksandra rekla igrice, to jeste jako bitno. Društvo matematičara Srbije u saradnji sa Centrom za promociju nauke je imalo jedan konkurs gde smo baš pokušali da igru uvedemo u celu priču, što jeste zanimljivo, i nastavili smo sa tom idejom dalje, tako da, da, igrati se koliko možete, ali opet ja moram da kažem da radim u gimnaziji koja sprema učenike za ETF, za matematički fakultet, za mašine, dakle za tehničke fakultete, ja imam određene norme koje moram da sprovedem u toj učionici, tako da svako će doći do neke granice koju on može da postigne, pa sad ko ima koliku granicu, dakle gde je kome granica, to je sad sve pitanje. Samo nebo zna. Da. Ali taj uticaj roditelja je jako važan, zato kada ste vi ovo rekli, važno je eliminisati strah. Ja se sećam, ja sam matematiku učila u svog deku, koji je bio inženjera i vojno lice, znači sad to je i on zna, ali ne zna da mi prenese i strašno ga nervira kako ja to ne razumem, e onda ide povišen ton. Tako da sam ja dolazila do situacije kasnije u životu da zbog matematike meni je problematika uvek povišen ton uopšte u komunikaciji i matematika je glavni razlog. Znači ja se tu odmah povlačim i odmah se predem. Čak bi mi možda bilo i zanimljivo da se poigram nešto, nisam bila loša u tabliću, pa neko to računanje. Znači kroz neke društvene igre ja bih to možda i ukapirala. Ali na ovaj način sigurno ne. A često i danas roditelji, bez obzira što je jedna drugačija roditeljska generacija, upravo to kao uči matematika, ajmo. Jeste. Koje su to greške? Stvaraju otpor, znate, uvek nam kažu, nemojte govoriti deci, ono kao idemo kod čikadoce da dobiješ... Mi smo pričali o strahovima dece, da. Da, isto tako kad krenu u školu, aha, imat ćeš matematiku, matematika je jedan ozbiljan predmet. Znači, to je nešto što je uvreženo generacijski. I ne menja se. I ne menja se. Onda roditelji u želji da pomognu svoje deci, a nemaju dovoljno vremena, nemaju ni dovoljno strpljenja. Jer oni znaju da reše te elementarne zadatke, a dete treba da dođe do toga. Znači, treba imati strpljenja, naoružati se dobro strpljenjem. I ono što je jako bitno jeste povezivati te matematičke zadatke sa realnim životom. Jer onda nećete ni imati pitanje, a šta će to meni u životu? Onda oni znaju zašto to rade. Ja sam, na primjer, svojim učenicima, kad sam radila proporciju sa njima, dala recept Jamie'a Olivera za mafine. I rekla, ovo je recept za, ne znam, 10 mafina. Vi sad treba da spremite, na primjer, 25. Hajde, čega koliko treba da imam da bi spremila 25 mafina? Rezultat je bio da su deca pravila mafine kod kuće sa svojim roditeljima. Znači, možemo na neki način da im približimo to, da se na neki način igramo. Zapravo nestane taj inicijalni strah. Znači, nestane taj strah. Da, s kojim oni već kreću. Ješka, kako vi vidite ovu priču sa oba zaista iskustva kada je profesija u pitanju? Pa, mislim, postoji deo straha koji je neopravdan, a postoji deo i koji je opravdan. Znači, deo straha od matematike jeste dolazi od te nekih predrasuda, nekih, eto tako, možda nerealnih očekivanja da se sve odmah shvati ili se dolazi s neke pozicije. Ali drugi deo dolazi od toga što deca vide da je to teško.
Kao što rekoh, nije to baš ni za svakoga. I jeste, na nekom jako niskom nivou mi to možemo povezivati sa tim praktičnim situacijama, recepti ili eto tako, kupovina nameštaja i tako dalje. Međutim, vrlo brzo vi dolazite u situaciju da zaista se čovjek pita šta će mi podudarnost roglova, kakvo ovo deljenje polinoma, kakve diferencijalne načine, šta će meni to. To ne možete vi znati šta će vama to dok ne dođete na fakultet, na neko mnogo dublje školovanje tog tipa, pa vam je jasno da ne možete, ne znam, integraliti sferu ako niste savladali sve to što ste učili od petog razreda. I tako je taj program i napisan. On vas zapravo vodi i sva naša deca se u stvari pripremaju da budu potencijalno i inženjeri, i lekari, i profesori istorije i tako dalje, ali onda se vremenom oni, znači, shvataju svoje afinitete i to se tako osipa. Tako da tu, znači, taj strah zapravo igra i neku pozitivnu ulogu. Zato što jednostavno deca shvataju... Ja ovo neću. Pa jeste, ne treba siliti. Odok na drugu stranu, da. Ne treba, mislim, s jedne strane želite i da gradivo bude pristupačno i da se to lepo objasnite, da detetu date svaku šansu, ako je to nešto što će njega interesovati, ako on to može, želi, da on krene tim putem i da se istakne. Ali u nekoj tački postane jasno da to, da za njega postoje neke druge opcije, neke stvari u kojima je bolji i sada jednostavno on će se onda nastaviti da se plaši pismenog iz matematike, pa nije ni to kraj sveta. Naši pismeni generalno su dosta i teški, zahtevni programi i dobit će i neku lošiju ocenu iz tog predmeta koji nije njegova broj jedan stvar. Tako da ja ne bih, mislim, kao što rekao, ne želimo nikako da deca iz nekog neznanja predrasu da nekih prevelike ambicije, očekivanja žive u strahu iz matematike. To nije dobro i nisam protiv toga da se to i približava tim nekim i primjerima i sve to. Ali treba unapred i priznati da to ima neka svoja ograničenja i da ne možemo nikakvim dosetkama napraviti od nekog apstraktnog, ozbiljnog gradiva koje bukvalno ljudima trebalo hiljade godina da ga smisle. Znači, prošli su vekovi i vekovi dok je Pitagora primetio da se mogu sabrati kvadrati i dati. Potrebni su vekovi da se dokažu ta neka Newton-Leibnizova teorema, pa to su prošle čitave hiljade generacija dok su ljudi pronašli to. I ne možete sada očekivati da svako dete to tek tako savlada onako u skut. Ima ta stara isto, ali i dalje uvrženo ovde na našim prostorima, to je ne koristi prste kada računaš. To i kada su tablice množenja i generalno kada je računanje u pitanju, pa ja mislim da za to ne postoji razlog zašto ne bi koristili, jel da, profesorka? Pa ne znam što da vam kažem, pošto moji đaci su veliki, tako da ne bi mogli da koriste prste prilikom računanja, koriste kalkulator i to je sasvim okej, ali potpuno sam saglasna sa ovim što smo sad čuli, dakle, matematika nije za svakoga i tako tako i treba da osnovi, i to je skroz u redu. I to je skroz u redu. Da li u redu koristiti kalkulator? Apsolutno. Da neki profesori zabranjuju, zato pitam. Apsolutno jeste, zato što naravno da bi oni trebalo da nauče kako se računa integral i kako se, ne znam, da znaju da dele, dakle, te osnovne elementarne računske operacije, ali promenom plana nastave i učenja, naše srpsko školstvo je konstantno u reformi, dakle sad se zapravo na državnoj maturi koja nam predstoji, koja se uvodi na velika vrata, baš insistira na tome da se koristi kalkulator, jer zašto da ne koristimo sve ono što nam je na raspolaganju, zašto bih ja koristila tablu i kredu da nešto nacrtam iz geometrije, a ako postoji softver koji će to da odredi 3D, gde će učenik to moći vizualno da vidi, naravno on treba da zna šta se dešava u pozadini, da razume koncepte, ali zašto da ne koristimo sva pomagala. Jasno. A kako je sa malim ljudima? Sa nešto mlađim i sa tim računanjem? Lepo. Jel oni smeju da koriste prste? Pa, trudimo se da... Da ne. Da, ali na neki... Ne onako strogo. To sve sa puno strpljenja, sa puno ljubavi. Sve nekako polako da pokušavamo u stvari... Ja sam potpuno saglasna s tim da matematika nije za svakoga na onom nivou na kojem se radi kod nas i u srednjim školama i te pripreme za fakultete i ostalo.
odnosno kao da će svi studirati tehničke fakultete i tamo gde imamo zahtevnu matematiku, ali meni je prvenstveno cilj da ih oslobodim tog straha i da ih oslobodim onoga sa čim oni unapred dolaze, ja to ne mogu. Znači, ja hoću da im pokažem da oni... Da oni se već su zatvore. Da oni mogu. Znači, to nije neka visoka matematika, to je nešto što mogu. Da, bazično. Bazično, i to je ono što mogu i što treba da znaju. Da. Željka, šta se desilo s to elektrotehnika, to podvojena ličnost? Podvojena ličnost, pa jeste, da. Da, baš pa, to ima toga kod nas u društvu. Često da te, naročito ženska deca, kad su dobra iz matematike, onda i guraju, jer misli ako možeš to, onda i treba to da radiš. Čeraj, kao to, da. I tako sam ja išla u matematičku gimnaziju, takmičenja i tako dalje. ETF završila, ali u suštini mene to nikad nije nešto previše zanimalo i tako. Znači, onda sam iz nekog revolta tu i upisala tu psihologiju i poslije to i završila i doktorirala. Ali znači, hoću da kažem da u našem... Da, jel vas to zanima? Da, da, da. I nema nikakvo kanje u tom pogledu, zaista, i mislim da tu, znači, treba vidjeti tu neku drugu stranu. Mi volimo tako da na neki način veličamo tu i decu i odrasle koji su dobri u matematici, i to nije ništa loše i to zaista jeste neka i lepa oblast i korisna i jedno bukvalno ono od najvećih dostignuća ljudske civilizacije, ali opet malo i da ne preteramo i da ne potcenjujemo i sve te druge neke oblasti, aktivnosti i veštine i jezike i sportove i tako, znači druga neka znanja. Pa onda hoćemo i našu decu da gurnemo. Ja sam i primetila i kod drugih roditelja da svi su sad nešto u fazonu da im deca idu na IT i da se bave kompjuterima. Pa kao tamo najbolje sad, da, da, tako kažu. Jeste, jeste. Znači, ne treba možda ni sa time previše preterivati. Naravno, mislim, kao što rekao, da cenimo to što jeste, ali da malo ne zastranjujemo i da se ponašamo kao da to jedina i najvažnija stvar u životu. Da. Da li ipak kroz igru najbolje savladati osnovne, zapravo i osnove ove prirodne nauke? Naša Danica pokazat će nam to. E, da vidimo sad kako izgledaju te igre, mi tu nismo imali. I zapravo, kako to matematičke radnje unose u podsvest, da vidimo. Da ono, igrate se, nemate pojma da ste već nešto naučili. Od prilike tako ja to razumem. Danic? Upravo tako, i odmah ću vam pokazati kako moja sagovornica Andreja, koja ima samo 7 godina, već radi jedan jako zanimljiv matematički zadatak. Andreja, hoćemo odmah da kažemo šta tačno radimo. Da, mi kad bacimo kockicu moramo da zaokružimo taj broj plus 1. Dobro, hoćemo li odmah da bacimo lopticu? Znači sad smo dobili ja 5, ti 1, znači plus 1, ja šesticu zaokružujem. A ti? Tražim dvojku. I koliko je brzo tražiš? Bravo, Andreja. Sa nama je ovde autor programa brzog čitanja i učenja, odnosno mudrog učenja, Časlav Mančić. Pa Časlave, kakve su ovo igre i da li možemo da pređemo i na sledeću igru? Da, možemo da krenemo. To su igre koje treba da razvijaju sposobnost takozvanog refleksnog računanja. Dakle, šta je to refleksno računanje? Refleksno računanje je sposobnost da se uoči bez razmišljanja ili bez računanja nekakav konkretan rezultat. Znači, oni treba da se naviknu da određene brojeve kombinuju tako što jednostavno znaju koliko je nešto, uopšte ne moraju da računaju. Koliko je to važno za njihov život? Kako može to da se upotrebi? To je fundamentalna sposobnost koja pomaže da se matematika radi lako. Znači, treba pre svega razvija jedan pozitivan doživljaj prema matematici, i matematika je mnogo više od računanja. Dakle, nije poenta da oni stalno nešto računaju, nego da jednostavno znaju. Upravo ćemo kod Filipa pokazati šta znači to snalaženje u prostoru. Ja ću morati malo ovako da se provučem ovde. Zdravo, Filipe. Šta Filip trenutno radi? Slažem ovo u oblik zvezde. U oblik zvezde. Tako je. Koliko je to
dobro i koliko je, kad je on dobio taj zadatak? On je taj zadatak prvi put video pre 10 minuta i evo vidite sada, znači pravolinijski, prvi put mu je trebalo više od minute da složi, sad može da je složi za nekoliko sekundi. U principu, dakle to je ta doživljaj prostora je veoma bitna matematička sposobnost. Kako posle ljudi mogu da je upotrebe ako je nauče da je razviju? Pa, svakako u samoj matematici mogu da koriste za geometriju, ali naravno i u običnom životu jednostavno, znate, uočavanje tih nekih odnosa i rasporeda može da ubrzava reakciju u saobraćaju ili bilo gde. Filipe, je li tebi to zanimljivo? Da. Kako ti je to zanimljivo i koje sve oblike znaš da napraviš? Zvezdu znam. Dobro. On sad pravi šarenu zvezdu, to je sad dosta kompleksno, mora da napravi takozvanu uzdužnu rotaciju, što mu je u startu bilo malo čudno, evo sad radi iz bez ikakvog problema. Ja sam pokušala odmah na početku da uradim tako nešto, ali treba vremena i nama stari. Jeste, svakako, znači malo taj osjećaj u prostoru nije tako pravolinijski jednostavan. Asija nam je tu takođe, kakvu Asija igra igru trenutno? Znači, ovde treba se bace kockice i onda sabere iste boje i onda dobiješ osmicu i osmicu. Znači, dobro, onda je ovde osmica i ovde osmica i onda pomeramo u isto vreme i onda dobijemo 64, znači 8 plus 8 put 8 je 64. Si faktički već savladala tablicu množenja? Da. Iako si prvi razred? Da. Koliko ti je vremena trebalo, evo kada bih ja bacila sada kockicu, to jest kockice, kako onda, šta da, sada radiš? Onda imamo ovde, imamo 11. Mm-hmm. A koliko imamo kod narančastih? Imamo... Bila je šestica, izvini, sada sam ti napravila malo problem, šestica i četvorka. Imamo onda... Imamo šesticu i četvorku, znači to nam je desetka. Deset. I onda onda imamo ovde, ovde stanemo na desetku. Dobro. A ovde na... Na 11. Ali evo, da ti sad ne bi ovde uživo u programu ovako bili malo dosadni, jel ti voliš matematiku? Pa kad je u knjizi da, a kad je previše zadataka u svetske, onda i ne baš. Kad može da bude to previše zadataka? Ko je kriv za tih previše zadataka? Ne znam, dobijamo na primer 7, nekad 9, malo previše za prepisivanje, sad moramo i pisanim sve da pišemo. Pa malo teško. Ne možeš da postigneš sve, ti si prvi razred. Da. A do sada, do sada si volela matematiku dok nisi krenula faktički u prvi razred? Da, volela sam je puno. A šta se onda desilo? Mnogo zadataka? Da. Šta vi kažete, da li je ovo zaista za decu opterećujuće? Matematika je generalno... kompleksna stvar koju oni u početku vole, a kasnije sve manje. Zašto? Zato što kako napreduju, sve kompleksnije stvari rade, sve im je teže, sve im više tehnike treba. Dakle, mi pokušavamo ovde da razvijemo kod njih taj neki bazični osjećaj za neke matematičke principe, za snalaženje u prostoru, za pojam količine itd. I oni kroz igru praktično dođu do tog nekog osjećaja lakoće. Znači, shvataju da neke stvari ne moraju da mnogo da se trude, nego mogu jednostavno da nešto znaju. I onda, kada imate pozitivan stav u startu, onda to postepeno dovodi do njihovog bržeg napretka. Dakle. Hvala vam mnogo, ali nadam se da je to preopterećenje gradivom ih neće na tom putu nekako zaustaviti. Ivon, kao što smo čuli, dosta matematičkih zadataka ovde, dosta matematičke igre i definitivno, kako su mi deca rekla, malo zanimljivije nego u školi. Mi ćemo ovde sa Filipom da nastavimo, da slažemo zvezdu. Uživaj. Može, Filipe? Igrajte se. Hvala vam na ovim pričama. Ono, poentirali ste svi zajedno, zato što smo zapravo otvorili tri teme, a to je preopterećenost gradivom, a to je da je u nekim igraonicama, radionicama zapravo mnogo sve lepše i lakše i da od kad se krenulo u školu sve se promenilo, bez obzira na ljubav prema matematici. Zašto toliko gradiva? Ne pitajte mene. Koga da pitam? Ne znam, nadležne koji to gradivo prave.
Da, ponekad se malo uplašimo kad vidimo ove neke zadatke, mislim, ono kao da li bi i stariji mogli zaista mališanima u tome da pomognu, kada govorimo o ljudima koji nisu profesionalno i stručno vezani za matematiku. Tako je. Ja imam prilike da radim i na internacionalnim programima i onda, recimo, moj prvi utisak kada sam videla prve knjige Cambridge-ove za njihove primary school, za osnovnu školu, pa čak i za ove starije. Ja sam pomislila, jao koliko slika ima u knjizi. Znači, to mi je bio prvi utisak. Mi, decu, još negde tamo, kad je već pomenuta podudarnost trouglova i takve stvari, znači, imam utisak, davimo stav ovaj, stav onaj, teorema ova, dokaz ovaj. Znači, mi treba da im pokažemo kako oni treba da primene to, kako to znanje da nauče da primene. Ne treba njima teorija matematike. Kako to izgleda kada su stariji razredi u pitanju? Je li to isto pritisak? Još intenzivnije i još više. Još više teorije, još više zadataka, još više obaveza. Prosto vi na matematičkom fakultetu naučite kako da predajete, dakle, odnosno šta da predajete, a ne i kako da predajete. I to kako ćete se vi znaći u učionici je u stvari negde vaš lični osjećaj, to je iskustvo, to je prosto da osjetite samo odeljenje i da imate tu sposobnost da se prilagodite svojim učenicima. Mi negujemo formalizam. Dakle, u matematici u srednjoj školi formalizam je zastupljen i tekako, tako da... Pa i u ostalim predmetima. Da, apsolutno. Generalno u obrazovanju. Pitali ste ko je kriv za to, pa tvorci planova nastave i učenja. Dakle, prosto ne mi koji sprovodimo to učionici, mi imamo mogućnost da to negde modifikujemo. Tako je, i trudimo se definitivno. Korona nam je prosto negde... Naučila nas je, mislim, dala jednu vrstu benefita u mnogim profesijama. Morali smo da se snalazimo, tako da dosta nekih pozitivnih stvari smo iz toga uspeli da izvučemo, kako da sažmemo gradivo, kako da ga približimo i ostalo. Ali ne možemo pobeći od formalizma, mislim. Kako se u inostranstvu beži od formalizma? Pa, znači, ja sam troje deca dovela iz Amerike zato što tamo ništa nisu radili. Ništa, dobro. Znači, da skratim, tamo su previše otišli od formalizma, da. Priču, da. Znači, oni, naročito iz matematike, to je jako vidljivo i pre svega njihovi nastavnici ne znaju dovoljno matematike. Tu počinju problemi, oni nisu ovako školovani kao naši nastavnici koji prođu kroz jedno neverovatno sito na svojim fakultetima gde oni uče mnogo više nego što će predavati. Jeste, oni možda ne uče tih nekih pedagoških stvari, ali oni uče i mnogo više gradiva nego što njima treba. Ovde često ima dosta istraživanja da se sami nastavnici u Americi plaše matematike. Znači, oni ne znaju i onda tu postoji jedna neka, dolazi do toga da nastavnici zapravo, znači, gradivo je to dosta razvodnjeno. I mnogo se radi na tome da se deca ne plaše matematike, da se dobro osjećaju. U stvari, oni jako malo znaju. Onda predmet je negde nestao. I jeste, tako je. I to su jako usporeni časovi. I to kad oni krenu, pošto pucate oni roditelja, dođu na čas pa gledaju, to se neki zadatak koji je bio za domaći, jedno dete čita, diže ruku, onda prvi korak, jedan izlazi na tablu, zapisuje sebe, daje sebi neku nagradu, što odgovori o to jedno pitanje, drugi deo se čita, onda to se toliko usporeno, to kod nas se ne bi uopšte ni radilo, njima 45 minuta ode na jedno takvo strašno rastezanje. I onda imate, evo čak i na tima, imate i te međunarodne neke testove koje ja inače i može se o tome dosta diskutujete i skeptična sam, ali imate ovaj jedan Teams koji pokazuje da naše deca u odnosu na prosek manje vole matematiku i manje misle da znaju matematiku, ali u stvari više znaju. Više znaju, da, ono u krajnjem ishodu. A ovde imate tu neku samouverenost i neku naizgled ljubav prema, neki entuzijazam prema matematici, ali on u stvari nije baziran na nekom tako realnom znanju. Znači, naša deca su tu u stvari dosta i samokritična i eto, kao plaše se i misle da ne znaju, a njihovi rezultati su tu dosta solidni. A u stvari u tom skoro su dosta solidni. Što je važno, pisali ste tekst na tu temu kada je profesor matematike u pitanju, pa onda pretpostavljam i svaki drugi profesor, ne verujem da matematika u tom smislu ima neke specifičnosti, ali zaista to prenošenje znanja. Šta je tu važno? Sad smo imali ovaj aspekt igre, imali smo nežnost, imali smo malo i strogost i ne
nešto što mora da se zna. Pa šta sve u jednoj ličnosti? Znači, mislim ovde da je tu kod matematike najvažnije da nastavnik vidi šta je to što detetu nije jasno. Aha. Zato što to vam je to toliko kumulativno znanje i onda su se tu razne rupe pojavljuju. Ali često taj učenik je neke stvari i savladao. Kao što ovaj pominje ovaj vaš prilog, on je neke stvari imao u tim svojim automatizmima, zna neka računanja, nešto je razumao. Sad su to neka ostrva znanja. I sad taj nastavnik treba u suštini kroz te zadatke, ne da mu on rešava zadatke, nego kroz te zadatke, jedan korak pa da vidi što njemu nije jasno i tako, da u stvari napravi jednu dijagnozu. I to su sve to individualno, znači, kod te dece, šta njima nije bilo. I za to naravno treba dosta i vremena i neko da se posveti. To sam htela da vas pitam, da. Jel imate vremena uopšte, pošto vidim, čujem da zapravo pišete i pišete ili u te dnevnike, više ne znam šta upisujete i da vam to zapravo ta čitava birokratija i oduzimam vreme koje biste trebali da posvetite ovim malim ljudima pa na osobu. Pa dobro, da, mi sve vodimo kroz elektronske dnevnike u savremenoj osnovnoj školi još odavno, tako da je nama ta birokratija olakšana maksimalno moguće. Dobro da je tako u vašem slučaju. Jeste, i mi se zaista trudimo da više nekog vremena posvetimo pripremi tih materijala, da ti materijali budu kako treba, da oni budu adekvatni i da oni budu bliži ovim sadašnjim generacijama. A da ne ovo što pričamo, što doktorka kaže, nekako, s druge strane, opet da ne budu uopšteni, već da osjetite bit tog malog čoveka. Naravno. Evo vam ide super, ovdje sam već, naravno, malo sam, svakako, da, padam. Svakako, svakako. Mi još, mislim, imamo te mogućnosti u školi da koristimo i iPad-e i računare i, ne znam, AI i robotika i sve puno ovo što toga. Profesorka kaže, da. Da, ali puno tu toga. Ja se izvinjam, tu treba imati... Ne, samo se uključite, pričam. Tu treba imati u vidu da vi imate 32 učenika u odeljenju. Ne, pa jasno mi je. Mislim, to je prosto onako jedan ogroman posao da biste se vi svakome pojedinačno posvetili. Dakle, nijedno dete nije isto. Dakle, vi morate da gledate, da nađete neku sredinu koja će za onoga koja je ekstremno dobar u tom odeljenju, dakle nadprosečan, odnosno baš dobar, smorit će se, što bi deca rekla. Da, njemu će biti dosadno. A ako budem predavala prema njemu, onda će dosta njih ostati ispušteno, neće moći da me prati. I vi sve to treba da spakujete u 45 minuta, tako da to zahteva ovako veliku misu. Da, koliko ima inicijativa, evo da krenemo od najmlađih pa ka starijima, upravo za to da oni sami osmisle neku igru ili način koji će im pomoći da su ukapirali, čekaj, vidjeli smo ovde šta se dešava, pa možda bi neki eventualno njihovi omiljeni junaci ovog trenutka odrastanja mogli da postanu deo te priče. Kako da ne? Pa evo, ja sam im napravila, na primer, zadatak sa Homer Simpsonom, koji stoji ispred teretane i čeka, pošto svaki treći dobije kačket, svaki peti loptu, a svaki osmi torbu, koji on treba da uđe da bi dobio sve tri nagrade. I onda kažem, ajde, smislite vi. Znači, pobuđujete, može, naravno, da oni vide te koncepte, da oni vide gde je to, da to bude na neki način opipljivo njima, njima je sve to apstraktno i suviše. Znači, mora im se približiti. Šta je sa starima? Jel ove oni crcaju ili već vala to drugačije? Zavisi šta su imamo ti. Neću to rekao toga. Evo, recimo, konkretno sezona pismenih zadataka u trećoj godini u gimnaziji i njihov motiv je negde, oni su se već manje više neki pronašli, neki nisu. Kako ih pridobijem? Tako što radimo, recimo, zadatke koje se polažu za prijemni na ETF-u, na fonu. Pa to je način da ih pridobijem, da bi oni radili. Ako zavladaju to, oni su spremili dobar deo onoga što ih čeka u prvoj godini. Ja mislim da je to ogroman motiv. To je super. E sad, ko neće na fon, ko neće na mašinac, ko neće na matematički fakultet, na ETF, on će doći do nekog trenutka, ja ću apsolutno to podržati, dakle, pokazat će neku aktivnost na času, pa ćemo ocenu kompenzovati na takav način. Tako da sve možemo da... Da, to je ta profesorka. Imamo nekog na vezi, pa bi baš voljela da nekog i uključimo, ko se nije uplašio. Ili je prosto spreman da s nama podeli svoje iskustvo ili da predlog. Eventualno, dobar dan! Da, halo, da, nisam se uplašio. Da, halo? Čujemo vas odlično, pričajte. E, da, ja vas hvala, ali to je i zbog godina. Nisam se uplašio, ali ovo zašto matematika plaši, ima stvarno interesantnih
to u pitanje. Ja nemam iskustva u tome, pa ako nešto nekako odem od teme, da mi ne zamerite. Evo ovako, gospođa koja je rekla u Americi što radi, to je interesantno rekla da naša deca ni, koliko sam ja razumeo, i ne znaju, nisu svesna koliko znaju. Tako je. Ja sam u penziji, imam 70 godina, nije samo matematika ta da mi ne znamo koliko znamo. Stvarno, zato smo interesantni uopšte kao narod. I nama nešto treba posebno da mi dođemo do sebe. Što je jako bitno, a matematika, verujte, poznajem slučaj gde živim, da je i profesor je na matematici u Novom Sadu, ajde možda. Da, ja ne mogu o svemu da razmišljam da li ja to smem ili ne smem, ali dobro. Ne morate, ja da, ok. Najbolje. Znači, njegov teta po ocu je bio gluvonem. I najverovatnije da ta postoji, pošto sam ja i lekar u penziji, postoji ta veza između matematike i jezika. To je neverovatno. A matematika, pošto je sva u abstrakciji, po tome, ja mislim da je to nešto kao uzrok zbog čega se plaše. Evo ja, recimo, kad sam ulazio, kad sam dobro, ja sam inače i rođen tako... Kako? Sa strahom, imam neki strah, ali ja sam zavoleo matematiku, to sam kad sam otišao u penziju i pre toga radio i mnogo, mnogo znači, mislim da to treba iskoristiti i to je na profesorima da shvate, mislim da ni profesori matematike nisu shvatili koliko je značaj to za decu, uopšte za društvo i za sve, tu se krije mnogo toga nepozvanog. I mislim da treba to iskoristiti. Eto, toliko. Veliko hvala, veliko hvala što ste tu sa nama. Još volim nekako žene, uvek se prejave, a muškarci malo slabije, ali evo inicirao ih je ova tema. Da, fascinantno je to kako nismo svesni, kako smo očigledno skromni. Ma možda je bolje tako i da ostane. Da, definitivno. I evo šta bi Željka, evo sa pozicije mame sada, već ovo sad sve stavljamo u drugi plan, ali zaista bila neka poruka za roditelje, kada kreće uopšte ta priprema za prvi razred i ono kao prolazimo kroz predmete, pop, matematika. Pa mislim na tom nekom testiranju za taj prvi razred tu samo je potrebno to neko predznanje da se zna da se broji, tako. To nisu neke, uglavnom su ta deca to savladala. Ako je roditelj ima baš onako dosta vremena i volje i hoće da nadzire to iz blizine kako dete rade, znači to je bitno da se ne naprave te velike rupe u gradivu. Znači, jer one stvaraju onda i tu i taj strah, pa onda dete može da odustane, a da mu nije data šansa. Znači, možda bi to bilo nešto što je on hteo i što može, ali znači, možda baš na tom početku i treba to ponajviše ispratiti, da se vidi gde to ide i šta je moguće i da li dete ima neki afinitet prema tome, a onda posle, ako se ispostavi da je to... I ima puno takvih slučajeva da to u stvari i nije nešto. A kako vi prepoznate to? Evo to mi se Željka stalno podcrta. Kako vi to prepoznate? Kao, pa sine, nemoj bolje. Mi smo imali u jednom dramskom studiju. Kaže, nemoj, ćero, bolje da se baviš ti time. Nešto drugo. I mislim da je to strašno iskreno od profesora, nastavnika, učitelja, da u jednom trenutku prosto smo tu negde na nekoj sredini i to je to. Ne očekuje se više od toga. Mi smo prosto talentovani za tu stvar. To je jako nezgodno nekome reći vi niste talentovani. Smo bili mali ljudi, da. Ali ja lično to sebi ne bih dala za pravo bilo kome da kažemo, ali prosto jako lako. Dakle, svaki nastavnik koji je učio, niti ne treba vam puno vremena da shvatite da li je neko talentovan ili nije. Mislim, ja generalno volim svoje deci da kažem. Matematiku ne moraš da voliš, ali do nekog trenutka moraš da je znaš. Mislim, možda je to surovo, ali ne moraš da je voliš, ali moraš. Tek sad vidim kako izlazi ovo. To je noviti deo ličnosti. Ali Aleksandra, kako vi ovo vidite i to prepoznavanje i kad prosto kao je, ajde, šta ću da cimam, vidim da mi dete nije sad kao u prvom planu matematika, okej, do nekog trenutka treba da savladamo nešto, onda ću malo da te pustim na mir. Upravo tako. Ja sam recimo imala sa svojom decom problem. Moja deca su oboje društvenjaci, što kažu. Znači, ja sam imala sa svojom decom problem koji nisam sama stvorila, ali koji se javio kod njih, da neće biti dovoljno dobri kao ja. I onda su na taj način
sa te strane stekli, jeste, stavili matematiku po strani i posvetili se nečem drugom. I ok, meni je trebalo vremena da shvatim, ali sam se pomirila sa tim. Nisu dobri iz matematike. Da, kako? Ali sad iz nekog ličnog primara, meni je to potpuno ok. Super, pa naravno. Potpuno je u redu. Potpuno je u redu da neko ne mora da bude blizak sa tim. Treba ovo što smo se... Sasvim u redu, ne treba niko da bude frustrirajući. Tako je, on će biti fenomenalan u nečem drugom. To je sigurno. Tako je. Veliko vam hvala što ste ovog popodneva bili tu i što smo mogli da ćaskamo. Baš da ćaskamo, to mi je bilo važno, ne sad kao strogi profesor matematika, da pričamo o matematici, da je shvatimo da možemo naravno i da se igramo, da neke stvari moramo da znamo, ali da to nije najvažnija stvar na svetu ukoliko je ne znamo. U nastavku pričamo o filantropiji i jednom dobrom koncertu. Ostanite sa nama. Vama veliko hvala. Hvala. Nagrade su dobra stvar da učine dobra dela i učine vidljivim i inspirišu što veći broj ljudi na nova dobročinstva. Takva je zapravo Virtus nagrada i fondacije, Virtus fondacije, a sa nama su danas Sanja Dejanović, dobitnica Virtus nagrade za individualni doprinos smanjenju siromaštva i Miloš Pešić, dobitnik Virtus nagrade za mlade filantrope. Hvala vam što ste tu, ali pre bih rekla hvala vam na dobrim primerima i hvala vam na energiji i hvala vam na istrajnosti. Nagrada je to potvrdila i uvijek je lepo, prosto kada to zazvoni telefon i saznate da ste vi dobitnik, ali pretpostavljam, Sanja, da niste krenuli u čitavu priču i akciju sa tom tendencijom. Ni najmanje. Da. Kako se počelo? Aj prvo da se zahvalim što smo ovde uopšte. Da, moje zadovoljstvo. Ja pratim svake godine i upravo dobitnici, fokus mi je na dobitnicima. Hvala i Trag fondaciji što je prepoznala. Hvala Akt fondaciji koja me nominovala. To je Drago Oliveri Miškić iz upravnog odbora naše Akt fondacije. Šta je bilo konkretno vaša akcija? Šta ste vi hteli da promenite u tom svom lokalu i na koji način da pomognete? Ja otkad znam za sebe, uvek sam imala nešto sitno da pomognem, prosto živim, to nekako ide iz mene. I dok sam bila mlađa, tu uvek kažem, ja sam se negde nosila mišlju da jednog dana imam svoju fondaciju. Međutim, kad sam srela Akt fondaciju, prosto prepoznala sam njihov nesebičan rad, zaista svi volonteri rade od sebe, da nema zaposlenih, znači i to uvek ponavljam, i da stvarno sva prikupljena sredstva zaista odu tamo gde treba. I onda mi je bilo kao ovo je sjajno čisto, baš kako sam ja to zamišljala, i tu sam se aktivirala. I šta, trebalo bi ipak da se osmisli neka ideja kako sad javnost nekako probuditi, šta bi to moglo da bude? Pa ja se nisam time bavila. Ja kad sam došla, njima je trebao neko za Beograd, pošto je ta neka prva grupa volontera iz Novog Sada. I ovo je kao dobro šta treba, treba prihvatilište stara i odrasla lica, reko sjajno, ja sam otišla, iskomunicirala, onda su oni došli i onda su tako krenuli malo po malo da se javljaju volonteri, upoznam jednu devojku, reko super, daj mi svoj broj i onda je to tako krenulo. Onda sam čula da Akt fondacije pravi novogodišnje paketiće svake godine, reko super, ja ću onda držim radionicu Smeh joge, pa kao da te pare pošaljem i to je tako krenulo. Ja sam iskreno imala u početku čak i problem sa fotografijama, jer kao ja ovo ne radim da bi imala fotografije. Jasno mi je potpuno. Ali onda mi je došlo da ako nema fotografije, ako to ne vide ljudi, onda ne mogu da priđu ljudi, da nas ima više, jer zajedno možemo više. Ja možda mogu danas da dam 200 dinara ili 500, nebitno, ili 150, ali ako nas ima 10, 20 koji daju isto tu količinu, onda zaista može se napravi paket hrane da se nešto uraditi. I to je, kao sad nekako zvuči kao opšte mesto. Moja urednica inače ne voli ta opšte mesta, ali zaista ono kada ti zaista sa lokala, i to baš lokala, možeš da pokreneš stvari i da deluješ lokalno, a da menjaš stvari globalno. Mislim, i to umrežavanje, samo da raste, samo da raste, samo da raste i da negde provocira ljude na neki način, najpozitivniji mogući, da bi se uključili i da imamo jedan kontinuitet poverenja kada su ovakve organizacije u pitanju, a nikako razočaranja, ali po jednoj statistici, mislim, upravo razgovarajući sa ljudima iz Trag fondacije, oni su mi rekli, u analizi
kada je srpsko stanovništvo u pitanju i dalje ljudi na prvu loptu bi prvo pomogli ugroženom detetu, a onda su dalje sve priče to kao sredimo svoj park, svoj ulaz i tako dalje. Miloše, ono što želim da te pitam, kako je krenulo, pretpostavljam da Gini si radio ovo tendenciozno da bi dobio nagradu, ali naravno sa tendencijom i željom da budeš primećen i zapravo pokrenuo si fondaciju. Ti si ostvario njen san i ti ćeš brzo. Ne imam zvuk. Da. Evo sad dok sam slušao vas kako je krenulo, sad kad se setim, krenulo je tako što sam ja pročitao 2018. godine ili 17. neki članak, kaže, bogati ljudi, ostvareni ljudi raspoređuju svoje financije tako što 70-80% prihoda koriste za tekuće poslovanje i život, nekih 15-20% na primjer za investicije i štednju, ali 5-10% odvajaju za doprinos zajednici. Rekao, ajde kad mogu bogati, mogu i ja. I kao, ajde da krenem ja da odvajam svojih 10% i krenulo se tim, onda se vidio da je mojih 10% pa nekad nije održivo svakog mjeseca da bude, nekad je kap u moru. I onda rekao, ajde da vidim šta je ono što je održivo, što svaka osoba može da izdvoji u bilo kom trenutku kao doprinos zajednici, dođem do tih simboličnih 1%. I da skontam, pa dobro, mojih 1% ne menja ništa. Onda se krenuo pričam ljudima, ajmo svi zajedno da dajemo taj 1% znanja, vremena ili novca, šta god, zajednici. I onda se vidio ljudi na to pozitivno reaguju. I onda sam odlučio da pokrenem fondaciju, pokrenuo sam sa dvoje prijatelja fondaciju, onda sam odlučio da podržavamo mlade talente. E, to mi je super priča i tu ćeš sad da zastaneš. To, mladi talenti, evo, čuli smo iskustvo i profesorke i doktorke koje došli iz Amerike, pokon svoje dece idete u Srbiju da učite, jer zaista, naravno, i znanje i talent, pa sve to zajednički može da vas plasira jako dobro i da vam nekako obezbedi budućnost. Imamo samo prijatelj jedan koji nam se javlja u ovom trenutku, iz bliske nam Hrvatske, Tibor Karamehmedović, frontman benda Silente, jedan od najpopularnijih hrvatskih bendova i nove generacije, odmah da se ogradim. I oni uskoro stižu u Beograd i u planu je koncert. I imala sam priliku da se naslušavam te vaše muzike pripremajući se za ovaj razgovor. Bila je kratka pauza, a potom su sad tu i novi spotovi, nove pesme i niz nagrada na vrlo značajnim muzičkim festivalima. Dobar dan, hvala vam što ste sa nama. Zdravo, zdravo, veliki pozdrav iz Dubrovnika. Kako ste? Pa mi smo ovdje dobro, ali ne bi nam bilo loše ni da smo tu kod vas, odmah da ti kažem. Koncert tokom maja, je li tako u Beogradu? 21.5. Beograd, 19.5. Novi Sad. Strašno me drago, već smo jednom svirali u Beogradu, bila je prekrasna atmosfera. Hrpa ljudi dođe, pjeva pjesme, što je nas bilo šokiralo na prvu. Sada očekujemo duplo više, skromno vrlo. Da, i sad izašao i prvi, još jedan singl koji je trenutno aktuelan, je li tako? Idi. Prije tjedan dana je izašao, ja mislim da će ovo biti zadnji, barem video spot sa ovog 4. albuma našeg. Trudimo se, dajemo sve o sebe, a ipak mislimo da je ovo tu najbolje što smo napravili. Radili smo možda 2 godine, i to kakve 2 godine. Sa otežanim, svaka mala stvar je bila otežana, pa smo skupili kroz 2 godine i snage i hrabrosti i para. Objavit ćemo ovaj album kroz 1 mjesec dana, strašno mi je drago, sjajne tikade, pogotovo u Srbiji. E, aj malo napravimo break, ostali nam tu još da gledamo to divno dubrovačko nebo, ali da čujemo i stvar, odnosno da čuje publika muziku, može. Ima dosta ovih, Tibore, zapravo preslušavajući vašu muziku, tog konteksta jednog zaljubljenog para i odnosa koji se dešava između pevačice i tebe, konkretno kada je tekst u pitanju, i dosta toga imate da kažete jedno drugome. Nismo neki glumci, ali odradimo posao. Ako nemaš ljubavi, što imaš? Da, ako nemaš ljubavi, što imaš? Lepo vreme u Dubrovniku, mogli bi da zaključimo? Prekrasno je, prekrasno je. Tamo sam sa prijateljima ovdje, napravimo neki rošti ili živat dan, prekrasan je. Divota, a pretpostavljam da nekako dani, opet deo dana je posvećen i probama, da se to nekako utegne bez obzira što već dugo svirate, ali idete u velike gradove i želite da zvučite najbolje. Apsolutno, ma mi bez probe zvučimo još bolje, kažem. A da, spontanost, jel? Da, okej, kako god vi odlučite, ali izvesno da se vidimo 21.5. ovdje kod nas, važi? Apsolutno, hvala lijepo. E, veliki pozdrav za ceo bend. Hvala, ćao.
Da, jedan od najpopularnijih trenutno bendova u Hrvatskoj. I evo, Miloše, evo, to su talenti. Isto i muzičarim i umetnicima je nekako potrebna pomoć. Ali, ko su ljudi koji se sada javljaju? Kako vi pronalazite talente? Kako uopšte fondacija funkcioniše? Da, skočit ću na tu temu, nego odnosno ste pitali zašto baš talenti. Mislim, to je važno pitanje. Pre svega, Srbija je stvarno zemlja bogata talentovanom decom u svim oblastima. Mi podržavamo i naučnike, istraživače, inovatore i umetnike. I oni najčešće ne dobijaju podršku kakva je možda potrebna. Neko se podrazumeva da oni mogu sami da se snađu sami za sebe. Ili odustanu svojih talenta i snova ili odu van zemlje. Nama će da ih zadržimo. I možda mi inspiracija u tom trenutku bila da se odlučimo da pomažemo mladim talentima. Jedna rečenica profesora Miodraga Zeca kaže... Neće ova zemlja nikud sve dok nastavnička veća zasedaju da pričaju šta da rade sa tri najgora učenika, a ne šta da rade sa tri najbolja učenika. Tako da mi je to bio motiv da usmerimo reflektore na one najbolje, jer ja mislim da ta deca stvarno imaju potencijal da promene i naše društvo, a i ceo svet na bolje. Ma kako ne, dobrim primjerom. Hvala vam na tom dobrom primjeru koji činite. I evo sad je toliko nam je ostalo vremena, pretpostavljam da, je li završen taj projekat kada govorimo o domu za stare lica? Imali smo više akcija, nismo sazvali kako je bilo cijela ova priča, jel, karantin, nismo imali mogućnost da pristupimo, ali umeđu vremenu smo radili svašta nešto drugo, humanitarne večere organizujemo u Beogradu, znači fondacija funkcioniše na nivou Srbije, cijele, a na nivou u 22 države sveta. A ovde u Beogradu, znači, imamo večere, imamo različite akcije. Različite događaje i akcije. Da, i ako mogu da iskoristim priliku. Evo, bukvalno u 5 sekundi. Da, naravno. 21.4. Dom kulture, Studentski grad, humanitarni koncert, veče indijske kulture i muzike. Dođite, sva sredstva idu za socijalno ugrožene porodice. Nastavljamo dalje, nošeni, naravno, na nekako, kako bih rekla, leđima, nosite tu svoju, te svoje nagrade sa velikim i opterećenjem i obavezom da nastavite u ovom pravcu i da dajete dobar primer. Nadam se da smo vam dali mi dobre primere i priče ovog popodneva, zato se vidimo odmah sutra. Doviđenja. Ja.